Okreti su samo neki od prvih baletskih koraka koje devojčice predškolskog i mlađeg školskog uzrasta uče tokom letnjeg raspusta na besplatnim časovima u baletskom studiju Fortuna. Program obuhvata vežbe oblikovanja tela i osnove klasičnog baleta. Vreme za balet je i vreme za druženje. Najinteresantnije do sad mi je bilo kada smo radili neke skokove, okrete. Naučila sam da hodam na prstima, da lepo skačem, da lepo držim ramena. Zabavno je, imam nove prijatelje. A zbog čega si se odlučila baš da dođeš ovde u školicu baleta? Zato što sam znala da je najlepše vežbati, a zato što mi se sviđa, ima puno društva. Naučila sam koreografije, skokovi, okrete, svašta nešto. Zato što je zanimljivo, učimo da hodamo na prstima, da radimo lepo skokove, da držimo ravna leđa. Sve što nauče postaje deo koreografija. U planu je da sve to posle dvomesečnih časova projekta Hajde da igramo predstave publici. Ukoliko bude dozvolila epidemiološka situacija u zemlji, ja se nadam da ćemo prezentujemo naš rad pirotskoj publici. Škola baleta se finansira iz budžeta grada Pirota i cilj ovog projekta je pre svega popularizacija umetničke igre među decom i mladima. Baletski studio Fortuna u Pirotu radi od 1992. godine.